Evo, ja se ispričavam. Ništa, ništa. Šta si ispričavaš? Pa, išao sam ovaj lice, neko kaže, pustili ga iz zatvora, ne zna izaći jer su vrata bila ključana. Ma dobre, sve lopovi. To što to je. Nego ovdje imam dojavu. Ne. Može, može. Kod Perine prodavnice. Provera veze. 10-4. Ne otvarajte kapiju nikom, traže mene, oče, rap se, vi ste doći do ubijen guvernera. Ne otvarajte ništa, nek uđe koji može. Šta je ovo, kao su dao to, šta je ovo? To ne mogu pojma. Užas. Idemo, diži ruke, lagano diži ruke, uoči taj pancir u sebe džumaru jedno. Diži te jebene ruke, odma. Odma, nikada više nećeš da glumiš ti frajera ispred mene, kad sam ja najjači frajer. Uvuči jebeni pancir u sebe, odma. Odma, džumaru. Uvuči to. Poslednje reči. Fip forever. Fip kurac forever. Bezakonje forever, anarhija forever.